pozitivnih stvari već godinama mi dobijamo od grupe Kobra. Hajmo da malo popričamo, a da ne zaboravimo obavezno onu ekološku aktivnost. Dakle, Kobre su dobre, kao u pesmi. Da. Pa ovako, grupa Kobra nastala je kao neformalna organizacija 2007. godine. Od februara 2011. mi smo zvanično udruženje građana. Imali smo veliki broj projekata, 20 projekata čak. Imali smo i 8 nagrada, od kojih bih naravno izdvojila nagradu Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije za najbolju omladinsku akciju u 2008. godini. Zatim tu je bila nagrada za poseban doprinos očuvanja životne sredine Zeleni list od Pokreta Gorana i Radio Beograda 2. Naravno dobili smo nagradu za najpozitivniji projekat u 2009. godini, Mesto u srcu, i naravno tu su bile i druge brojne nagrade. Ono čime se mi bavimo jeste zaštita životne sredine na prvom mestu, zatim podsticanje omladinskog aktivizma mladih na selu i odnedavno bavimo se i očuvanjem tradicije i kulture tako što realizujemo brojne kulturne programe i manifestacije. Ali je i napravljeno kulturno-umetničko društvo Kobra. Baš Pa tako. Kobra lepo igra i peva i sve odlično uklapa. Od 2009. godine prvo su stari članovi krenuli sa igrom, ali onda smo se od 2011. prebacili na naše najmlađe, želeli smo da njih aktiviramo, da ih uključimo prvo tako, ali naravno i kroz ceo rad i kroz sve projekte, baš tako. Sjajno. Ja bih se samo još malo zadržala kod grupe Kobra s obzirom na to da, samo ćeš da me podsjetiš jer ja obavezno zaboravljam imena, da li je Trupove, da li je Trnava ili već gde beše ovde jedno selo pored Niša? Naše kancelarije su u Donjoj Toponici. Da, ali i Donja Trnava, da, sad Donja Trnava. Da, to je tako i blizu. Jeste, ali pazi, postoji jedan potez koji ti privlači pažnju kad ti prolaziš tu. Znači, tu ne možeš da možeš nikako da vidiš nešto što je retkost u našoj zemlji, s obzirom da puno govorimo o ekologiji i o tom nekom lepo iskorišćenom upravo tako prostoru i onda vidiš, zabezekneš se, to je čisto, to je lepo uređeno, to je, znači, san snova. To svi su, apsolutno svi ste sigurno prošli pored te površine koja je lepo uređena, onda zapazite znak Kobri i da je to kao prijateljski park Kobri, tako? Park Dobre nade. Krstila ga je ministarka. Inače, on je odrađen u sklopu projekta Oboji zeleno u 2008. godini, gde je uklonjena divlja deponija i na tom mestu smo podigli ljuljaške klackalice i jednostavno mesto gde bi deca mogu da zaista dobro oplemenili prostor i... Da. A taj drugi prostor o kome pričate jeste u sklopu projekta Javni prostor za sve nas, gde smo podigli 3 letnjikovca, teren za obuku na pesku i naravno pre toga očistili divlju deponiju. Da li možeš da kažeš našim gledalcima koliko najstariji član Kobri ima godina? Najstariji član Kobri ima 30 godina. Znači, čovek od 30 godina, pa najniže, znači po godištima, ima toliko razvijenu visoku svest o onome što je veliki problem i o kome govorimo konstantno, ali su evidentno članovi grupe Kobra, kažem, visoko razvili tu svest da ne žele da teoretišu, već praktično urade najpozitivnije moguće. Pokazali su nam na 2 površine, 2 divlje deponije su uklonjene za trajno, a praktično primjenjiv prostor je u funkciji. Svaka vam čast ovako javno. Hvala. Znači, to je rešenje. O ovome ćemo mnogo više govoriti, Sandra, jer mediji treba da govore o ovako dobrim stvarima, jer, kažem, puno je teorije, prakse malo, a vi ćutite i radite. Baš tako. A što radi vaši najmlađi članovi? Ajmo da čujemo sada o kulturno-umetničkom društvu i našim drugaricama Anđeli i Leji, koje su članovi društva. Znači, Sandra malo da nas uvede u to društvo prvo, a? Kako se sve ovo vama čini, kako vam se dopada ta aktivnost? Vi ste u kulturno-umetničkom društvu, jel da? Dobro, svirate harmoniku ili... igrate i pevate. Igrate, pevate, pa da vas čujemo. Zašto ste se odlučile da igrate folklor? Šta je tebe, Anđela, nagnalo da kažeš, baš hoću da budem član? Pa, jednostavno to je lepo. Voliš da igraš? Umeš da igraš? Da. Čekaj, koliko treniraš ti folklor?
Da tako se izrazim, koliko igraš? 2 godine. Dobro, ti dosta toga znaš, ali tako? Jesu naporne koreografije za igranje? Nisu. A ti se dopada onako kad obučeš nošnju? Da. I kad ti spletu kikice? Da. Savršeno, imaš svoju nošnju o kojoj vodiš računa. Kako ti održavaš tu nošnju? To se pere, to se pegla, to se pakuje posebno. Kako to? Objasni mi, molim. Pa ne peglamo je jer može da se pokida ono. Aha, to su sve prirodni materijali. Dobro, nego kako Kako ti se održava to? posle nastupa, recimo, šta radiš? Pa posle nastupa moramo da je sklopimo, Dobro. da se ne izgužva. Dobro. I onda to verovatno u tvojoj sobi na posebnom mestu stoji onako, je tako? Da, do I uvek- sledećeg nastupa i Da, tako gde čeka. su, znaš gde su ti opančići, gde je košulja, suknja, sve znači na marama, je tako? Jel imate ove one lepe bele košulje sa onim crvenim tračicama, jel da? Ja, o tome se nosiš. Da, to I su da sam rekla da ću stavili. jedan da obučem, da. Da čujem tebe, Lea, ista pitanja kao i za Anđelu. Zato što, ne znam, to mi se svidilo kako igraju ovi stariji. Videla sam i htjela sam da i ja to probam. I pitala si jel mogu i ja, oni Poželjela si može. da i ti igraš i dobro si se uklopila A u sve. s obzirom da ste vas dve sestre od strica, koja je koju pozvala da bude... Ja. Ti si nju pozvala. Dobro. I? Kad si krenula u to, je li folklorni ansambl Kobra opravdao tvoje očekivanje? Da. Jeste. Koliko dugo ti igraš tamo? 2 godine. Isto 2 godine. A ta vaša grupa je sada, kako se to zove? Ima starija grupa, mlađa grupa i najmlađa. Gde ste vi? Ja sam mlađa, Dobro, aha. I tu su takmičenja. A kako ti vodiš računa o svojoj nošnji? Ja je posle nastupa skinem, stavim u nekoj kesi i ostavim na nešto ravno da ne bi se izgužvala za sledeći nastup. Dobro. I posle uzmem i obučem i ona nije izgužvala ništa, pošto je stavljena Aha. na nešto ravno. Nikad nismo razgovarali tako, Roberta. Da, o održavanju vidim. Da. A opančići? Su kožni opančići, to mora da se onako malo vodi računa. Kreme neke da se, je tako? Da. Dobro. A kada odrastete, naravno kada vi sad ubrzano rastete, je tako? Šta kada Pa te će da razmeni se... nošnju? Da, bome i Ili nošnju. neka druga? A hoće li ova prva nošnja da se sačuva? Da. To mi se sviđa. To je jako lepo, jer ima svoju emociju. Sad, da čujemo Sandru što se kulturno-umetničkog društva Kobra tiče, pa ćemo nastaviti još malo. Da, koje su to Okej? aktivnosti koje vas očekuju u narednom periodu? Ono što nas očekuje u narednom periodu jeste takmičenje u Kraljevu. To je inače naše prvo zvanično takmičenje. Mi smo imali 20 i više od 20 nastupa, od kojih je najbitniji bio za vreme našeg kampa, međunarodnog kampa, 2012. godine, gde su oni učili strance da igraju naša kola. Ali ovo je prvo zvanično takmičenje gde će oni moći da se pokažu, da se to vidi u nekoj široj javnosti i gde će imati priliku da osvoji neke nagrade. Naravno, nadamo se da će to maksimalno uspešno uraditi kao što su i uvek i uspešno nastupali i ovo je velika šansa kako i za njih da se pokažu, tako i za nas koji ih učimo. Da ljudi vide šta radimo. Sjajno. A što se tog takmičenja tiče, kada i za gde je zaplanirano? Takmičenje je 24. u nedelju. Sada, znači februar. Februar, još malo vremena je. Da, znači krajem februara. Zove se Kraljevsko kolo. Inače, to je njihova prva zvanična manifestacija gde će učestvovati veliki broj kulturno-umetničkih društava i naravno nam je velika čast da i mi učestvujemo na prvom. A gde će biti? Pa iskreno da vam kažem, ja baš Još nisam nije upuštena, ali javit će nam o svim izmenama, mogućim izmenama. I šta vam je još ostalo za finalizaciju svega? Mi vredno radimo, spremamo splet igara iz Južne Srbije, program ne sme da bude duži od 7 minuta, tako da sada vredno vežbamo, naravno oni su kao i uvek sjajni i divni, slušaju nas, naravno mi smo im i moralna podrška i učitelji i jednostavno tu smo da svi zajedno radimo i da uspemo u onome što smo počeli.
Sjajno, a možemo li mi da obećamo ovako našim gledaocima da naredne nedelje je 17. tako? Da, to